Ljudi moji, dobrodošli svi u novu epizodu Minecraft preživljavanja u džungli. Odmah na početku videa ostavite jedan veliki like. Koliko ćemo lajkova impe na ovom videu, da reci ljudima. Reci ljudima 20.000 lajkova, odmah ga. Sad. E, halo, čuli ste ga i obavezno lupte taj subscribe i upalite to zvonce jer sad je pravo vrijeme. Jel tako, tako je. Uglavnom tako je. Impadine, brate moj, šta mi radimo u današnjoj epizodi? Da nam objasni, molim te. Pa možeš da šutiš da ja objasnim, a? Pa evo šutim, budalo jedna. Ajde, pričaj, pričaj. Slušajte me, ljudi moji, ovako. Sjećate se onog kineskog zida kojeg nikad nismo završili? Da, tako da, je. Iako smo govorili da smo ga završili, zapravo ga nismo završili, razumiješ? E pa, to ćemo da uradimo u ovoj epizodi. E sada, šta je to tačno, buraz moje? E pa, ljudi moji, vidite da je sad ovako gledajući kineski zid ono baš ravan. Mi smo zamislili da tu ubacimo, na primjer, ogradu u ove zidove, da ubacimo stepence, šta ja znam. Da ono baš izgleda prirodno, jel tako, buraz? Moj, da, tako je. Pa normalno sve je tako. Uglavnom, ljudi moji, šta sad treba da radimo, Impe? Šta sad treba da radimo? Slušaj, sjećaš li se na kraju tvoje epizode ove knjige? Ja, ljudi moji, izvinite, života vam, ostao sam vam dužan za ovu knjigu. E sad, u ovoj knjizi piše sljedeće. Riješite ste zagonetku, Impe. Šta bi, buraz moj, se meni učini ili nešto, neki ne, bijeli ne, partikl ne, ne, nešto? Ne. Ja sam to vidio. Ajde, nastavi čitati. Kaže, ostale tri bundeve morate ostaviti na mjesta gdje ste pronašli poluge. Nakon toga vas čeka i onda ne znamo šta nas čeka. Inače, Impe je ovo pročitao u live-u i probali smo u toku tog live-a Impetovog koje gledao, razumiješ, ovaj, probali smo da dešifrujemo, međutim nismo uspjeli. Zajedno sa vama svima smo pokušavali to da dešifrujemo i jednostavno nije išlo, burazmo. E sad, ajde što je se sve to izdešavalo, razumiješ, nego što je se pored onog ukletog groblja, burazmo, pojavila i ukleta kuća. Znači, Impe, ne daj mi laga. Jel bilo u live-u? Bilo je. Jel tako? Tako pa, je, tako brate. Je, dok sam live-o, bila je kuća ta šta. O, ljudi moji. O, ljudi moji. Znači, halo. Kuća je creepy. Pa, misliš da treba, ali možda su vidjeli. Možda su vidjeli. A, pa ima vas koji možda koji niste gledali live-o. Pa ja, buraz moj, ništa, ajmo. Ajmo, sad ste, ljudi moji, da vidite kuće, znači, ne da izgleda jezivo, znači, ja vam objasniti ne mogu. Inače, ljudi moji, danas, znači, će da bude live na trovu, ne znam koliko sati, možda tamo oko 5, imate link dole u deskripciji, tako da otiste svi obavezno i zapratite me, a kuća se nalazi ovamo. Šta je? Šta je bilo? Impe? Pa, pogledaj ovo, pogledaj lavu, čovječe, ovo nije ovo, bilo buraz ovdje. Pa nije ovako groblje izgledalo uopšte, vi šta ima ovih zelenila sad? Ovdje? A ušao ne, pogledaj kuću. Šta je ovo, kakva je ovo fontana, što je su? Kućo, Impe! Pogledaj kuću. Impe, buraz moj! Kakvi su ovo žuti blokovi? Ovo se sve izmijenjalo, što ja ne mogu da vjerujem. Impe! Oh my god. Pogledaj oh my tamo god. Desno, pogledaj vidim. Tamo desno. Vidim šta ja, je ovo čovječe. Ja, buraz moj, ne mogu da vjerujem, znači ja ne mogu da vjerujem šta se dešava. Ljudi moji, znači... Ko je gledao live, može već sada vidi neke promjene, znači ovo ovako definitivno nije bilo. Otkud ovo ovdje čudo? Vidi ovo bundeva neka glava ovo onu. Ja bi ovo što ne sve lijepo pretražio, znaš. Pa i ja, buraz moj, ali me strah. Strah me da pretražujem, znači. Gledaj kuće, buraz moj. Jel bilo ovoliko paučine prošli put? Ma nije bilo paučine, vidi ovo, žuti blokova, ništa nije bilo. Buraz, prozor polomljen, vidi. Krv. Ide sve. Pa gore nasprat men se čini, znači koliko odavde mogu da vidim. Odavde, oh my god, jel moguće? Šta je ovo, Impe? Šta je ovo, buraz moj, nemoj me prepadati, Impadine? Impadine, brate moj. Impe, jel se meni čini ili... Zašto ovdje piše moje ime? Ljudi, ja ne mogu da vjerujem. Znači, ja ne mogu da vjerujem, Impe, ima ovdje ičest. Ima ovdje ičest, šta je? Šta je, jel ima nešto? Au, pogledaj, eto. Pogledaj i vidjet ćeš. Jao, ljudi moji. Ljudi moji, braćo moja. Šta ćemo da radimo, Impe? Šta ćemo Šone, da radimo? Tu su bile one pantalone koje sam ja uzeo, evo ove pantalone. Otkud moja glava sad ovdje? Zašto piše moje ime? Pa možda zato što si uzeo... Čekaj, Impe. Molim. Jesi ti možda slučajno umjerovo sa tim pantalonama na sebi? Nisam. Pa da, kontav rekao da nije nešto povezano, ali... Vidi ovo, buraz moj, znači... Meni stvarno ništa nije jasno. Čekaj, Šone, da li ovdje ima negdje sad tvoj grob možda? Ne znam, ja volio da nema, buraz moj. Čekaj, pa joj, najbolje bilo sad da pregledamo sve detalje. Impe, ajmo ovamo da vidimo tamo gdje sam ja uzeo svoju ovu nagradu. Ej, da, upravo si. Joj, boga molim da nema tamo mog groba, znači, jel ovdje bilo?
Ja mislim da je ovdje bilo. Ima li šta? Jel ovdje bilo? Nema ništa. Jeste. Ovdje. Jeste. Okej, okay, nema ništa. To je to, pa dobro. Nemoj mi prespavat dok se slučajno ne bi nešto spomenalo. Šta misliš? Šta ćemo zakući, bro? Šta ćemo zakući? Pa čim prespavamo dolazimo da vidimo. Dobro jutro, dobro jutro. Joj, kako crno dobro. Kako crno dobro, Impact, gdje si? Šore, gdje si? E, alo. Evo me, buras, tu sam. Hoćemo li se vratiti tam? Hoćemo, buras, slušaj, uzmi mač, imaš li mač kod sebe? Imam mač. Što skinuo ni pantalonce, konjino jedna, stavi pantalonce nazad. Pa ne znam da li bi smio. Pa što ne bi smio, ja nosim kapcu, znači vidiš da je sve u redu, buras moj. Ali ovo, znači ako ništa nisam očekivao da ću vidjeti tvoj grob danas, znači ja ne mogu vjerovati ljudima. Pa eto, ja sam očekivao, jel, ajde dolazi ovamo. Pa znam, evo me, idem, odmah sam iza tebe. Ja bi da uđem u ovu kuću da provjerimo mi. Samo polako im padine, znači može biti svašta, buras moj. Šta je? Šta je? Upao sam u paučin. Pa ja kontam, rekao da nisi opet nešto vidio, da se opet nešto nije pojavilo. Okej, slušaj, kako ćemo? Ja ne smijem. Okej, okay, ljudi moji, za sve vas koji niste gledali live, opet kažem, znači kuća je izgledala otprilike ovako, samo što nije bilo ovih žutih blokova i još nekih stvari, razumiješ, ovako. E sad, Impe, polako ulazi. Šta ima unutra, jel se šta ulazi, izmijenilo što? Ja bih rekao da je sve isto. Sem ove ovdje krvi. Krv, znači, koja a krv vodi po gore naspram, dobro sam ja rekao malo prije, gore naspram vodi krv. Impe. I šta sad? Čekaj, šta? Gej, alo! Gore je bila ona skeleton glava, ako se ne varam, burazmo. A, jest, evo je skeleton glava, to je kod mene. Dobro, i šta sada, pa, da nije možda od ovog skeleta, ali kako će biti od skeletona krv, ne ide mi u glavu nikako. Pa, nemam pojma, hajde ti Šone, uđi gore. Ja da uđem, marš majmune, aj ti prvi, ja sam prvi ušao u kuću. Ja sam prvi ušao u kuću, ti prvi gori, odmah sam iznad tebe. Čekaj. Odmah sam iznad tebe. Šta bi, Impe? Šta je? Dobro. Jel se meni čini ili ja nešto čujem gore, Impe? Samo je skeleton, evo ubit ću ga, To dobro je? Impe, kakav je ovo čest? Kakav je ovo čest, buraz moj? Ajmo otvorti. Stan. Stani. Gledam da nema, rekao slučajno, gdje je okolo redstuna da ne is nešto aktivirat, ajde. 3, 4, sad! Impe. Šta je ovo, kost, buraz? Otkud kost, kakva je ovo kost? U čestu, šta je ovo, Šone? Ljudi moji, šta se ovdje dešava? Impe, znaš šta ću ti reći, buraz moj? Najpametnije je bilo da mi izlazimo odatle, da bježimo što dalje zapravo od ove kuće, razumiješ? Tako je, definitivno. Znači, najpametnije je to. Ja možda uzem onu glavu, Šone, i da je zapalim, da je bacim ovdje u lavu, tako to ću odmah da uradim. Nemoj, Impe. Hoću. Nemoj, buraz moj. Hoću. Nemoj, što? Hoću, definitivno. Nemoj se bao, buraz, možda će biti nešto loše, ti iš nizmi da se baci. Eto ga. Pa ti sad zapalio bukvalno svoju glavu, da, ja ne mogu vjerovat, ja ne mogu vjerovat. Baciš u skeletonovu glavu, evo, ajde, vidi, ne možeš one. Impe, slušaj, bala, slušaj, nemoj zgupirati što spolomio ovo sad staklo konjino jedna. Neće to, bala, bježi odatle, ostavi je tu, ne hradi šta hoće. Ja mislim, Šone, da je vrijeme da sad odemo tamo i da uradimo malo onaj kineski. Pa vidiš da idem, buraz moj, čekaj, gdje su materijali, jes kod tebe? Kod mene, sve malo stepenica, dođe ovamo, halo. E, slušaj, samo se nadam da nešto neće biti loše sad s ovim što zapali ove glave. Znači, ako bude i tebe ću ja da zapalim, što je ovo, buraz moj, vidi koliko materijala. E, ljudi moji, pogledajte ovo, mi smo ovdje već počeli ovo da radimo i ovako smo zamislili, znači onda ovdje posle popunjajemo ovako, stavljamo ove zezancije, razumijete, pa uzmimo na primjer malo ograde, pa spuštamo. Ma ne moraš to, pogledaj kako sam ja, vidi. Kako si ti? Uuu, bolje je tako, burazmo, može. Ma ja šta, nego samo kopaj gore skroz, znači, skoro do kraja, znači. Što je jednostavnije, do kraja da ide, jel? Pa dobro, to evo, je to. Vidiš, pa to znači, je to kako sam ja ovdje i počeo. Ima, pa kako sam i počeo, budaletno jedna, a čeka budale, evo ovdje sam se već zeznuo malo. Uglavnom ovo je svino da izgleda, vidio bi svinje, bježi budaletno jedna. Jo, Impe, meni se ovo već sad sviđa, buraz moj. Meni je ovo dobro, ali Šone, imam ja jednu ideju. Kakvu ideju, buraz? Ovo bi možda mogli drugi put, hajmo mi da završimo ono gore, znaš. Koji vidiš gore? Vidiš ono što sam ja krenuo, eno nekao, između, ovi zidovi između ja, blokova. Postane, ovo nije završeno, jel? Pa nije završeno, ajmo prvo to gore, šta misliš? Joj, maj, brate, pa ja ne mogu vjerovat.
Jo, ništa, znaš šta ćemo onda, ovo ćemo da ostavimo za live-a, ovo ćemo, ljudi moji, vjerovatno da radimo u današnjem live-u na trovu, tako da ovo budete svi gledajte, e sad im padine, dokle si stigao ovdje, pa vidi ovo, nisi s ove druge strane, ništa ja, radi. Ja, nisam s ove druge, ništa, pa, hajde mi samo postaviti s ove druge pa, strane. Pa sam postavljaj Rocky, znači ti od početka, ja ću odavde negdje, što da ne, buraz moj, sreća, pa ovo brzo ide, e, halo, halo, ima, lagano, da, da, ima da bude sve par excellence. Impe, buraz moj, evo ja sam ovo ovdje završio, jesi ti tamo završio sve. Jesam, bravo, svaka čast. Super, idemo, super, da vidimo, gore. Sad idemo dalje. I šta ćemo ovdje, hoćemo ovdje isto postavljati, ili nećemo? Ne, ili ne postavlja, nek bude tu, tako. Gotovo, dobro. E, to sad kopaj, ti vidi ovdje. Halo. Ovdje ovo kopaj, znači moraš napraviti ovako. Jaj, moj brate, pa valja sad ovo iskopat moj burazeru. Desno, desno tu postavljaš. Ne vezi, čekaj, sad ću postavljati prvo da ovu stranu uradim, znači samo lagano. Znači samo lagano, buraz moj. Idemo ovako. Bravo. Opala, ja to je to, bolan, bolan. E, da li sam ovo dobro, Impe? Da li sam ovo dobro ovdje? Ekstra je to, Šone. To je dobar, super, vjerujem. E sad, gledaj, da... znači opet idemo svaka druga, jel tako? Svaka, da, da, jel, da, svaka druga. Druga. Slušaj, pa znaš kako ćemo da ovo ide brže? Ja kako? Ću, ja ću da, da postavljam ove kao, razumiješ, ograde, a ti kopaj. Kontaš? E, upravo si, može, može. Znači ja ti kopaj, ja ću ovako burazmoju, što da ne, što dobro. Da ne, idemo lagano, gledajte ljudi moji kako to brzo ide. Znači sad pa sad burazmoju. Impe! Šta je ono, Šone, jesi ti vidio? Šone? Impe, jel se meni učinil? Ne, ja sam nešto vidio, ali mislio sam da mi se učinilo, ti kad si rekao Impe. Čekaj, bolan. Šta je ono, jel, Šone? Jel... Impe, ja bi rekao da tamo nešto gori u daljini. Nisam siguran, ali bi rekao da je grom upravo udario tamo. Nije niču, doćemo tamo da odemo, da vidimo. Buraz, jel ti mene sprdaš? Kakve su šanse? Pa lijep je dan da kiša pada, bilo mi jasno, ajde udario grom, pa slučajno. Grom iz vedra neba, čovječ, ondje kod bundeve, ja ne mogu da ljudi vidim, moji. Ja počim tamo, Šone, da vidim šta se dešava. Eto i mene, buraz, odmah sam iza tebe. Impe, polako, buraz moj, polako, šta ćemo sada radimo, šta ćemo sada radimo? Penjemo se gore, šta da radimo drugo, a? Oj, da, bože, dragi, ajde, valjda nema ništa strašno, gore, samo lagano, samo pa, lagano. Pa, samo pauči, pauči, samo pauči. Pence, buraz moj. Ajde, aj brže to malo, Impe, pa evo, nemoj evo, zapi, idem. Zapašćeš tu u pauču. Zapeo sam bio, nema veze, evo, još malo. Impe. Šta je bilo? Šta je ovo, buraz moj? Evo me. Impe, ovo nije ovo, bilo. Ovo definitivno nije bilo.